Znaš kako bih mogao da nazovem sina? Nedeljko. Ako se rodi u nedelju, ima smisla. Evo ga, Nedeljko Adamović traži da mu čestitam rođendan. Nedeljko, brate, srećan ti je rođendan. Možda po tebi nazovem svog sina, brate. Če pozovem ženu da vidim što misli. Tajim ti nešto prvi. Ljubav, imamo pitanje ovde na live-u za tebe. Ajde. Kako bi ti se svidelo ime za sina Nedeljko? Bože, jadno to dete. Bože, sad čuj, pa daj, ali Nedeljko Adamović je traži da mu čestitam rođendan, brate. Znaš kako sam Jo, ne... Nedeljko, Ljubica, znaš Nedeljko iz Koraline? Slatko. Koralova? Zapravo slatko. Ajde, ulazim u lift, prekid. Jel može Nedeljko? Ne može, ajde. Jebi ga Jebi Nedeljko. ga Nedeljko, probali smo da izguramo priču za tvoje ime, da ga proširimo. Ali ne, da.